Hvala predsedavajuća. Naravno da, kao što vidite, sedim sam u poslaničkim klupama da sede narodni poslanici iz Dveri, zato što su ostali narodni poslanici iz Dveri upravo na protestu CHF-a Srbija i pružaju punu podršku njihovim opravdanim zahtevima da se konačno zaustavi bankarska pljačka svih onih koji imaju kredite i denominirane u švajcarskim francima. I sam ću se lično pridružiti čim bude proglašena pauza ovom protestu i naravno pružiti im punu podršku kao što sam to uvek do sada činio i kao što ću to i u buduće činiti. Što se tiče svih ovih drugih vaših simpatičnih izjava, evo ja ću da vam pomognem da razumete odnos manastira Hilandara prema srpskom pokretu Dveri i da citiram mišljenje, a ako ste ikada bili u manastiru Hilandaru, a ne sećam se da je Aleksandar Vučić bio, a ne znam ni da li Vojislav Šešelj bio, ali sad to je druga tema, ali ako ste bili tamo, onda ste sigurno upoznali najvažnijeg duhovnika manastira Hilandara, nedavno upokojenog starca Kirila, koji je ovako rekao kada su Dveri ušle u politiku šta želi Dverima i šta misli o Dverima. Pa kaže, radi se o istinski nacionalno i duhovno odgovornim ljudima. Oni će dosledno i do kraja sprovesti program duhovne i materijalne obnove Srbije. Verujem da su ovi mladi ljudi, koji su se već dokazali na braniku vere i nacije, istinska budućnost Srbije. Otac Kirilo, Hilandarac, za svakoga koji ikad bio na Hilandaru, najveći duhovnik ovoga manastira poslednjih nekoliko decenija, je ovo rekao o srpskom pokretu Dveri. Pa neka građani Srbije sada procene da li će da veruju Marijanu Rističeviću, koji je ovde u Narodnoj skupštini da ne bi bio u zatvoru i koji umesto da je on nosio nanogicu, dodelio je nanogicu svojoj ženi na koju je prepisao da bude direktor njegovih lopovskih firmi. Ili Aleksandru Martinoviću, koji je 6 puta isti svoj rad prijavljivao pod drugim imenom i tako se pravio velikim naučnikom i stručnjakom. Dakle, sa jedne strane, otac Kirilo Hilandarski, sa druge strane, Marijan Rističević. Hvala.